Tu smo. Okolina Lazarevca, sluša se Gen radio. Evo, ovo su kulica. I orezuju se voćke. Evo mene. Malo sam još nosio kapu, jer je duo neki hladan vjetrić i preko mobilnog slušam radio Gen, kao što sam pokazao na videu u početku. I evo tu sam, malo imam smešnu kapu, ali zamislite šta je koincidencija. Ako pogledate ovaj plakat iz Nedićeve Srbije za vreme okupacije, vidite da on ima sličnu kapu kao ja. To su dakle stare srpske kape, tradicionalne, pre nego što su došle šajkače iz Austrije. Mi smo iz Austrije dobili šajkače, a pre toga smo nosili ovakve, vidite, kape, brown kape, koje liče baš na ovu koju sam ja davno negde kupio u Beogradu. I tako ispadoh ja slučajno veći Srbin nego oni što nose šajkaču. Ali dobro, odomaćila se šajkača i mi je volimo, naravno, imam ja i šajkaču. I krećemo, znači, iz Beograda u selo i evo, to je Vidikovac. Vidikovac, idemo malo da se izvučemo iz ovih lepih solitera iz grada. Evo, polako napuštamo Vidikovac, sve smo bliže Labudovom brdu. Ovo je stanica. Idemo dalje. Tamo je pijaca. Idemo dalje. Ovde stanuje jedna moja drugarica na Vidikovcu. Idemo dalje. Evo, prošao autobus. Sada prolazimo ovih pet solitera čuvenih na Vidikovcu, vojnih, ili ne znam da li su vojni. I ovaj, evo tu je njihov ulaz u prvi soliter. Ovde, da li je to neka ribarnica beše, zadnja stanica 23 i 53. I evo ga Labudovo brdo, tu sam ja nekad stanovao, nekih 15 godina u stanu. I evo, to je ta zgrada. Pozdravljam svo društvo sa Labudovog brda staro koje me se sećaju. I penjemo se na nadvožnjak i idemo dalje. Evo je tamo Avala i krećemo put Ibarske magistrale. Evo ovde vidimo Avalu. Ovo je neko nasilje, da li nije još rušenje, nego je tu neko, ovo stvar, da, deo Petlovog brda, ja mislim da je. Eto, to tamo je onaj naš avalski toranj koji je vaskrsao iz pepela, jer je bio srušen za vreme bombardovanja. I tako putujemo, gledamo lepe kuće, evo neka robna kuća i neki pešački most. Evo je ideja na Ibarskoj magistrali, eto, Hrvati stigli i u Šumadiju odavno. I evo sad smo stigli u selo. Ovo je već pogled sa naše vikendice, a tu je neka kuća, u daljini se vidi planina Rudnik, ali je još prepodnevni sati, malo je oblačno pa se ne vidi dobro, vidit će se na narednim slikama. Evo, to sam ja, opet ja, malo mutan zato što sunce mi je bilo u aparat. Ovo je od komši pogled, gleda na planine Subor i Maljan, tamo je tu negde između njih i Ravna Gora i vidi se sneg. Ne znam da li tamo ima neke skijaške staze, da li ima na Rajcu, ili to je već ne znam gde. Znači,
kao neki Alpi ili kao neka Kilimandžaro ili Fujijama ili tako mi se deluje. Važno, snega ima, kraj je marta sada. Evo, cveće, proniče, proleće, vesnici proleća, ovo cveće, neko sitno plavo. Inače, tako zavisi kako se oprašuje, svake godine nekako malo drugačije cveće ovo livatsko se javlja, a i u baštama kod ljudi. Eto, se vidi moja senka kako ja slikam. Evo, ovo su orasi naši koji su se osušili i za neko čudo iz njih su počeli da niču kroz to staro drvo osečeno, je krenuli su da niču grane novog drveta kao da je ono vaskrslo, da se podmladilo i kreće da se razvija, deluje snažno i zdravo i da evo da vidite ono da se eto razvija, ipak nije propalo i kao da će da daje rod kasnije. To su ti orasi. Ovo je šupa. Evo tako malo pogled van placa i evo sada što je moje voćke napalo još odavno, ova neka buđ, bela i žuta i zelena, to propada ju voćke od toga i suše se. I ja to sam se raspitivao, mislio sam to je nešto komplikovano, šta da radim sa tim, pitao sam komšije, oni nisu znali, gledao sam malo na internetu, nisam našao. I onda mi komšinica kaže, ma, uzmeš, samo mi pokazala sa jednom ovom gvozdenom kao ručicom nešto nalik na špahlu, ali nije oštro, nego kako da vam kažem, da ne biste mnogo oštetili ovu koru od drveta, da to stružite. Eto, jednostavno to se istruže sa nečim, možda, ne znam da li može i od plastike nešto, i onda se stabla premažu sa krečom, kao što znate, što rade ljudi na selu. I to je prosta zaštita i to pomaže. I to ću ja ovog leta da uradim, možda ću i da slikam, pa ćete ponovo videti slike. I evo šta se desilo, da ovde mi je puklo, jedna voćka nam je pukla. I ne znam zbog čega, možda zato što nismo strugali tu mahovinu, te parazite. Evo ovde komšija ima plastenik i poro i njivu, mislim da on tu sadi kukuruz. Evo ovde kako je ovo puklo, u pozadini su kolica. I moji prijatelji su orezivali voćke, pošto ja to još nisam naučio dobro. A ja sam ono što je orezano padalo, ne grane, sam tovario u kolica i odnosio ih na jednu veliku gomilu koju posle treba zapaliti, ali kontrolisati vatru da se uništi to đubri. I tako. Malo ću se više angažovati oko voćnjaka koliko budem imao vremena. Evo sad ovde vidite isto onu sliku sa snegom na Suvoboru i Maljenu, ali ima tu malo i oblaka, znači sad se prolepšalo vreme, izabrali smo jedan sunčan dan, kraj marta. Evo ovaj pogled tamo na rudnik, to je sad rudnik, to deluje kao sedlo. Na rudniku piše u novinama da je pronađen neka crkva i neko stari neki grad, rudnik, da li neka arheološka iskopavanja ima,
Da, pošto je grad rudnik, tu su valjda bili rudnici ili šta znam, a ima i manastir jedan ili možda čak i više manastira po rudniku, nisam još to detaljno ispitivao, a znam da ima i jedan ženski manastir. Evo, to je veliko drvo. I ovde malo sam ugledao jednog gušterčića. Evo ga on uvećan. Onda je on malo bežao u desno. Evo ga i ovde uvećan. Iz drugog profila. Imamo gušterčiće, imamo i zelenbaće, to su oni veliki gušteri zelene boje. I evo sad se vraćamo. Vraćamo. I svraćamo u etno restoran Zavičaj, srećan put na Ibarskoj magistrali. Restoran Zavičaj u etno stilu. Evo tu nas čeka i neki pas, tu stoji, čuva parking. I evo, to je taj etno restoran u kome se pušta samo narodna muzika srpska. I ima neke rekvizite ovako na zidovima, u drvetu i ovih raznih suvenira srpskih u etno stilu. Ima svašta. Evo ovdje ima stvari, ovaj crep, i na crepu je slikano neka flaša, nešto. Evo ovdje drugi crep, na njemu je naslikana neka baka sa nekim vedrom ili buretom. Evo ovdje je neka vezena marama i deo od ove tikve ili šta li već. Ovo su stojnici crno-bele boje. I ja imam takvu košulju, baš sam bio u njoj. A vidite, tako je. I tako, ja sam uzeo teleću čorbu za početak i šovsku salatu, pio sam fantu i posle sam jeo malo nekog mesa. I evo, to je kad sam završio. Malo sam se prejeo bio. I evo, nastavljamo put za Beograd nazad. Već pada mrak polako. E, ovo je restoran, izgleda je, ovo sam ja uhvatio, restoran Era od Ere Ojdanića na Ibarskoj magistrali, blizu Vranića. Evo ovdje već ulazimo u Lepovičku šumu i vozimo se kroz nju, Lepovica. Evo ga ovdje toranj, vodotoranj ili za struju ili za pojma, nemam, zaboravio sam šta je to. I tako, evo, polako stižemo do Avale i u daljini se vide svetla. Ovo je Rušenj. Približavamo se svetlima. Evo, ulazimo u Beograd. To je opet Labudovo brdo noću, Vidikovac. Evo, one pet solitera što sam pominjao na početku. Kako izgledaju noću. I tako sad, ovo je veći cerak. I tu smo stigli, proveli smo jedan lep dan na svežem vazduhu u prirodi i zadovoljni smo se vratili kući. Toliko od mene. Pozdravljam vas, Vlada iz Beograda. Hvala vam na gledanju, pogledajte druge moje video snimke na ova tri kanala, čiji su linkovi dole u opisu ovoga videa. Pa ako želite, volio bih da me zapratite, jer mi treba više pratilaca da bih ponovo počeo, mogao da unovčavam moje video snimke, to jest da zarađujem neki dinar. I tako, puno vas sve pozdravlja, Vlada. Ćao i sve najbolje.